Imali smo dobru nameru da ovaj teren uredimo, deca su zvala, pitala roditelji. Međutim, ništa. Vladimir Ilić, kada je bio direktor Tigra, rekao je da se samo uradi priprema i da se dadu dimenzije, da će Tigar da postavi ovde onaj tartan materijal. Trebalo je samo betonirati. Međutim, ništa od toga, mada sam čuo da su neki stariji bili protiv toga, navodno deca im prave galam. Ja ne znam kako se zovu te ulice, zaboravio sam. Morat ću, evo i mreže se pocepale. To im je sportski centar. A ovo gotovo je. Sportski centar bi odao. Šteta. Tu se deca lepo igrali još. Da se osvetli.